7 najstrašnijih japanskih urbanih legendi. Prenosim u listu koju je objavio sajt 9gag. Broj 1. Teke Teke. Njen duh se vuče okolo noseći testeru ili kosu i naleće na žrtve koje nisu dovoljno brze da ga izbegnu. Ubije ih sečući ih na pola da ne bi bio samo on takav. Broj 2. Lutka Okiku. Od 1938. godine lutka se nalazi u hramu Manenji u gradu Iwamizawa, a prema tvrdnjama iz tog hrama kosa koja je prvo bila kratka narasla je 25 cm dužine oko lutkinih kolena i nastavlja da raste iako je s vremena na vreme šišaju. Kaže se da je lutku 1918. godine kupio 17-godišnji Eikichi Suzuki za svoju 2-godišnju sestru Okiku prilikom posete Sapporu. Devojčica je volela lutku i igrala se njome, ali je naredne godine iznenada umrla od prehlade. Porodica je lutku položila na kućni oltar i molila joj se svaki dan, da bi zapazila da je posle nekog vremena kosa lutke počela da raste. To je za njih bio znak da se neupokojeni duh nastani u lutki. Porodica Suzuki se 1838. preselila na Sahalin i predala lutku hramu Manenji. Broj 3. Akamanto. Prema podacima sa Wikipedije, radi se o duhu koji pohodi poslednji toalet u redu i dok sedite na šolji pita vas da li želite crveni ili plavi toalet papir. Ako kažete crveni, seći će vas sve dok vaša odeća ne postane crvena. Ako kažete plavi, zadavit će vas da vam lice poplavi. Svaki pokušaj da nadmudrite Akamantoa traženjem neke druge boje za posledicu ima to da vas odvuče u podzemni svet. Izgleda je jedini pravi način da se spasete da kažete nikakav papir i ostavit će vas na miru. Broj 4. Hitobashira. Poznati slučaj Hitobashire odnosi se na zamak Matsue u prefekturi Shimane. Građen je tokom 17. veka, ali je tokom gradnje palo nekoliko zidova, pa je odlučeno da se struktura ojača ljudskom žrtvom. U to vreme je u gradu održavan festival Bon, pa je dvorska garda sišla tu, uhvatila najlepšu plesačicu koju su potom ubili i ugradili joj leš u zidove. Gradnja je nastavljena bez problema, ali se otkad je zamak izgrađen svaki put kada bi mlada devojka zaigrala na ulicama Matsuea, dešavalo se da ceo zamak zaljulja. Zbog toga je zabranjen ples na ulicama grada. Broj 5. Tominov pakao. Tominov pakao je napisao Yamota Inuhiko u knjizi koja se naziva Srce je poput kotrljajućeg kamena i uvrštena je u 27. kolekciju pesama Saizo Yaso 1919. godine. Nije jasno kada je počela priča oko nje, ali stoji upozorenje: ako naglas pročitate ovu pesmu, tragične stvari će se dogoditi. Broj 6. Gozu, što znači kravlja glava. Prema legendi, nastavnik je poveo učenike na ekskurziju i tokom vožnje autobusom rešio da im ispriča priču o kravljoj glavi. Učenici uskoro počinju da zapomažu da stane, ali on ne može. Policija pronalazi autobus u jaruzi sa penom koja učenicima u stanju transa izlazi iz usta. Uspeju da ih osveste, ali se ovi potom ne sećaju ničega uključujući i priču. Broj 7. Kushisake Onna. Ova žena će vas zaustaviti, pre svega decu koje su joj većinom žrtve, i pitati: jesam li lepa? Ako odgovorite ne, izvući će makaze i odseći će vam glavu. Ako kažete da, uklonit će masku i pokazati usta razrezana od uveta do uveta i pitati ponovo: a sada? Ako odgovorite ne, iseći će vas na pola. Ako kažete da, raseći će vam usta kao kod nje. Nemoguće je pobeći, pošto će se opet pojaviti pored vas. Izvor ove urbane legende je navodni policijski izveštaj iz 70. godina prošlog veka o ženi koju je, dok je jurila za decom, udario auto i policija je pronašla mrtvu sa ustima razrezanim od uveta do uveta.